Pozdrav svima ljudi, ja sam Mari i dobrodošli u novi video na mom kanalu. Zaista se nadam ljudi da je svima vama lepo počeo dan i želim da vam lepo prođe dan kao što je meni počeo. Naravno ako vam nije lepo počeo dan i ako imate da učite ili nešto, bacite knjigu, pustite to, gledajte Mareta i to je to. Inače ljudi, kao što možete vidjeti po naslovu, danas ćemo da radimo reakciju na jedan distrek u kom sam pomenuti ja. Vidjet ćemo o čemu se ovdje radi, jedan od fanova mi je poslao i hvala ti puno, inače ne bi ni saznao za ovo. Da sad ćemo da vidimo moju reakciju i šta to ovaj lik ima protiv mene, tako da ništa, to je to, krećemo. Ovo na početku mi je bilo ono kao da je pijan, ko guzica, razumeš, i on ide ej, zna se ko je način, buraz, ali nebitno, idemo dalje. Baka, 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 brazi, ti ne znaš da repaš, ti si jedan jaksi. Baka, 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 brazi, ti ne znaš da repaš, ti si jedan jaksi. Retardirani vanimi, najslični si vagini, Ilija Benjak izvini, aj za kurca mi se skini. Ok, prvo je rekao vanimi, vagini, to je očigledno samo da bi bacio neku rimu. Pa onda Ilija Benjak s kurci mi se skini, mislim malo su neke fore, ne kapiram, ali nebitno, idemo dalje, baš me zanima. A onaj čupavi muđa izgleda ko neka kurva, živro se na obična fuksa, napušio se im peto kurca. Moj Rokviću Mare, od tebe bolji je Kale, a ti... Molim? To mi je rekao, a? Od mene bolje je Kale, a? Da vidim samo još jednom, baš mi interes, sad ćemo da imamo. Moj Rokviću Mare, od tebe bolji je Kale, a ti peder ko Janko. What the fuck? Samo je ovo rekao za mene. Znači bacimo jedan ono kratki dis, bukvalno 2 strofe, pa i sad ovo. Idemo. CRT play, nabijem te na kurac zato što si gej. Au te bra, ko kad ti to disuješ, kad bi krenuo ne bi mogao da se pokreneš. Idemo, bukvalno sam se izlupeto, Iznervirao sam se pa sam u sekundi ono poludeo, bukvalno mi je to došlo prvo iz glave. Sad ćemo da vidimo ljudi šta je on ovdje dalje rekao. I kad stvarno ne zna da repa bolje od tebe, radi to Petra LV studio, lagana mete, a svi mi jebe svoga kera. Zna se ko je najjači, ej bre, CRT play, ja sad... Ljudi, ovaj lik je 100% ovo pijan radio, znači ja ne znam šta mu znači. Šta je ovo? I to je to ljudi, poslušali smo ovaj diss track. Mislio sam da će nešto više da spomene za mene, ali i ovo što je rekao nije ništa strašno. Tako da, ovo je klasično snimljeno, eto, da bi privukao pažnju nas youtubera koje je ubacio u ovu pesmu. Ali opet kažem, i ovo ne bih ni saznao da mi jedan od vas nije poslao. Ali nema veze, napravili smo dobru sprdnju, tako da ja se nadam da ste vi uživali u ovom videu. Obavezno bacite like za freestyle, tako da ostavite subscribe i to je to ljudi. Mi se onda vidimo u sljedećem videu. Ćao!